Pa drogo, još ruka me udršće, ne meram. Hoćeš kafe ili crnu piješ? Crnu gluho bilo. Nekaj nemam, opet kažem. Jel ne imaš? Ma da ne. Kudo šta još čeli? Polako, jel vruća? Suti opet. Aj, kako drhtiš gluho bilo, pa šta je? Šećeros. Joj, vidi u mene, neka mene gleda. Neš me gledate, neš. Više zbodi ga, ja tu. Neš me gledat. gledat. Mislim mi od te balončiće. Man, pusti. Oni, de. Šta ima kod bude? tebe? Evo, ti s kockom biješ? Kockom, pa naravno. Eto imaš dolomiju, oni, ja. Sad nisam stanjala. Neko je stronu, moja se iđe. Pa tako, pa da jako ne znaš. Ti si mlada, bolan, još ne znaš. Ma ne mere mjesto mi oni hudaja zalijeplava ko puku. Jel puku? Jo, šta će ga metnem da zalijepim? Pa neka moraš. Ma najbolji mlin su ti naručno. Nemoj ti mene onaj električni pusto u kraju. A umrla. Jel? Jetrva. Jo, nje, znam, jako je bac, pa da koja zalijepit ću ga. Ja. Da pijaju zlo, te biže. Polako, šta me tjeraš? Pa hoš da idemo odmah kući sada, polako, pa da čepimo. Pa još malo pa ćeš ići. Oni, reci mi, pošto ti vode čula je došla i tu u Njemačku. Jesam. Pa kakav je život bude u Njemačku? Nikako. Drogo, što su to? Ne mogu se navikant nikako. Možeš ti. Pa ja sam došao posjet tu na oko teke šćeri, a to me briga. A to ono nakratko. Ja se ne navikavam, jasda. Kao turist. Ja. Tako i men bilo, je to ostade Ajša. Pošli ću davat Njemačku. Ma šuti, imala sam onoga Turčina Alija, nikako. Ma više miješa najčaj, više voli svog čaja nego mene. Ostavila sam ga, ne ja tog ništa. Nek si bižo, će ti? Ma tražim seb našeg. Jako tražiš? Nije mi ni došta kad malo donest stvari. Biži, ne bio sam dosta jeme muškinja. Ma tražim. Jako tražiš? Ma znaš šta? Ma biži, u starost treba tebi još njega mlijeko. slušat. Ne bi ni posto, jedva čekam da je hu dodatni moj. Biži, dosta men sebe. Ma ništa, ja volim. U jako starost sama. valja imat nekog da te gleda, da lijepo sa njim popiješ kafu. Da me handriđe stigne, šta ga imam? Ba biži, hej majše, jesi ti? A gluho bilo, jel ti laješ? Pa nisi bila taka prije. Pa nije sam. Pa šta te tako promijenio? Život naučio, a? Život naučio. Ja uzmem dobro. Bogam ti ne možeš. Mašala, ne urekla se. Popravila si se i ti. Popravila? Vidio je butina. Ali sve na svom mjestu. Jel de? Pa čuvaš ti liniju. Pa mlada si ti još. Joj, kad dođeš u moje godine, vid kolika sam gluho. Pa čekaj, tako, pa de lijepo rec nisi. Ne mema što nije. Ništa ti. Pa dobro, opet gledam. Kako ti jezik? Ti si huda i prije bila tuntava dolu u Bosni, nikad ništa nije znala. Kako vole nauči njemački? Pa dobro, jesam bila malo smotana dole, ali eto, navikla sam na ovo njemački, znam. Perfekt. Debo. Ja. Da, reci nešto da čujem. Geht's gute. Hej, jesi dobar. Jel de? Aha. Pa znam ja dobro. Pa razmišljam da vama privodim ovim našima. Ja. Da im Boga ti privedi. Pa da vidimo gdje će završiti. Gen, Arbeit. Ja. Ja. Ma debo. Pucen, Mohen. Pucen. Ja, šta radiš? Ili ti pucaš? Mislim pucen. Pa čistim, eto, šutni govornikom, tamo nacrno, sve čistim po školama i sve, ali dobro. Šta drugo? Pa vidiš da su mi otišle ruke. Prije, znaš, moje nokte kolike su bile, evake, pa to svi su... Pa znaš kakva sam bila zgodna, mlada. Nisam nikad imala ukusa. Malo ti reknem. Eto. Nisam prije čala rijet, ali... Pa ti uopšte nemaš srca. I ti mene dočekuješ na svaku. Pa kakva staka gluho bilo. Ma debo, mišta ti meni. Ma ja ne znam kako možeš biti tako prema meni. Ja uvijek prema tebi lijepa ti. Ma ko lijepa ti? Ti ja! Sam ne slagat. Ko te ne zna... Ali eto, opet... Ti znaš da Ajša nikad ne laže. Znam, zato i vičem. A reci mi oni... Sam ča rijet... Kako ni tvoji, omladna? Mašala ne urekla za tako sam udva. Svi dobro. Ja, šta oni čisti? Pa mogu lovu kafu, barem šut malo. I ti uda dršćiš. Pa ja šutim. Drhot, čim se ostari. Evo jo, kada malo pjene. Nema pjene rijetka. O jaka ti ova kafa, odakle ti? Ajde šut ne pitoj, šta ovo znam. Gdje je skupla? U tom nekom marketu. Marketu? Našim? Ja našim po njemački. Kako drugo mi naš? Šta je bilo pridamovom? Ja ću ganjat našu po, ja što ću drogi. O, jesi ti nešto derna? No, djebo. Nemam više nikom pardona. Pa ni tebi. Primjećivam. To sam još utla. Ja ne znam. Ja, haj sad, bila sam za djecu. Kad se voliš po folk, reci jako.
Pa lijepo, sve školovane. Ajde da vidiš kakve su lijepe. Koliko ima za trgovčinu završila? Čekaj, pa koliko ima, koliko nisi vidjela ih? Imao, hvala Bogu, 5-6 godina. Eto, vidiš kako ti meni dolaziš na kafu. Vidiš kakva si. Pa to si se priselila. Ujesi čifut, pusti. Ja ne znam, pa ja ne znam zašto sam ja tebi došla vamo. Hajde, to otpisu, hajde, možeš ići. Mislim, imam jako dođe mi. Ko će ti Od doći? djevera, dijete. Ma niko ti ne dolazi. Jedino ja što ti dođi. Evo, ja ću I upitam. moram čistiti, da ti sjedi. Pa ja ti dođem na kafu, niko te i ne voli osim ja. Jesi. Ješ da me ti voliš. Pa volim. I ja. Pa ja. Maja. I promijenila si se i to pošteno. Eto, nek ti nijesi. Pa ja jesam, moramo u Njemačkoj biti malo modernija. Vidiš kako sam se lijepo skockala. Lijepo. Jel de? Ne znam, samo ovako ti inspiracija, baš je lijepo. Pa gledam tamo na, kako se kaže, na internetu tamo, Instagram, tu pokazivaju, znaš kako modiraju se žene. A to si naučila u Njemačkoj? Šta sam naučila? Telefon uključiti. Pa ja imam svoja, dobro nije moja, ali to mog brata, znaš, haj babo. I uzmem njegovu stranicu, onda pregledam na Instagram. Je to lijepa stranica. A znaš Irijet to? Šta je to? Pa neko znaš kako to Irijet, kako se zove stvarno. Pa Instagram, pa nisam blentava, pa šta ti misliš? Ti je vokabulator baš dobar. Ha, ja. I Facebook isto ovako prelistam. Što ti ja gledam? Hajde. Jel ima put? Čekaj. Hajde, okreni. Inače treba, pa nisi mi odbio, možeš odpiti. Pa neću pit toz. Neću da nju gledati. Hajde, moram ići. Ode jako. Hajde, idem i ja, hajde. Ja, pa ne bi ja tebe očerivala, ali eto, hajde. Vidim. Sjedi, drogo. Pa jes mi stavila malo sol u cipale, jel de? Primjećivam, nešto mi se ide kući. Ja. Koliko stavila sol u cipele? Pa što ti vidiš, ide ti se nikad ne ustaviš. Hajde, pa moram ići, šta će mi doći. Vidiš da mi već puca nevroza. Znaš šta, ja ne znam šta je s tobom. Mene ne stavio još jedan put, hajde. Hajde, idem, hajde. Ma ništa me tiče, ali eto, hoće mi doći. Hajde. Dobro, hajde, nemoj šta zamjeriti. Hajde. Hajde, dođi ti meni. Doći. Kako neće.